Predsjedniče, kako je? Kako ste došli do uprave? Prva je ovaj... Magi bolj je bio nekoliko dana i to je to. Prva je lakša. Nemojte li neke tegobe sad? Ne. Dobro, da. Samo malo da... Pa mogu vam reći da je bilo sve okej, okay, nikakvih nije bilo problema, sve nekog blagog bola, dan, dva, mislim prvi put kada sam primio i to je to. Pa generalno gledajući, mi kao lokalna samouprava imamo taj značajan procenat. Ja samo hoću, kad ste me već to pitali, da kažem da pozovem Rome pre svega, jer po podacima iz poslednja 2, 3, 4 dana je veći broj pozitivnih Roma u odnosu na Srbe, tako da i oni trebaju, znači, da uzmu jedno ozbiljno učešće u vakcinaciji kako bismo što pre završili sa tim i izašli iz ove pandemije. Pa kao što postoje sve 4 vrste vakcina, mi imamo, najveći problem je sa AstraZenecom, zato što je bočica pakovana da u jednom mahu treba da bude 10 ljudi koji bi primili tu vakcinu. Inače, sve vrste, najveći, da kažem, prihvat je kineske Sinopharm vakcine, jer mislim da je ona i najlakša za upotrebu. Inače, i AstraZeneca je tu zastupljena, Sputnik ruski, tako da građani mogu da biraju koju će vakcinu upotrebu. Poslednjim podacima, znači, sa jučerašnjeg dana je 77 je pozitivnih i 70 u izolaciji. Ali, eto, to su podaci govore, znači, od mog prvog vakcinisanja do danas, kada je bilo oko 100 i nešto pozitivnih, danas je 77, znači, u blagom je padu broj pozitivnih.